I possiamo ljudi danas igramo Geometry Dash. Samo moramo se pomerim. Igrat ćemo ovaj od 12 zvezdica. Ja sam ga bio skoro pa prešao sa mojim drugarom. Jednim, ne s tobom. Moj jedan drugar je ovdje bio. Mislim, nije bio. Živi on još uvijek, ne brinite se. Nećemo da kažemo njegovo ime. Tako? Tako je. Reklama, nema sponzora. A što se ovo? Zdravo. Ana. Oprostite ljudi. Izvinite, jel' tako? Jel' tako? Da. Ti si na zadnjem nivou? Da. Imamo 12 od onih 12 zvezdica. Glava. Sa ovim modom sam ti prešao 57. Au, brat. A znaš šta? Šta? Ovo ti je za ono što sam ti rekao da instaliraš. A znaš ono da... Reći ljudima, smijem? Da, naravno. Brate, miri. Gdje ovo nikad nećemo preći. Brate, ovaj drug Ilija je prešao ovaj. Ovaj drug. Ne moram kaš ime. Ne. Ono ću da izvršim ovo. Opa! Jesam ti kažem ime u klipu ili... Ja, jesam ti kažem ime u klipu. Ne znam, ništa. Ne. Mi sad idemo. Alo, ne mora, kupujete nešto zbog ja neću. Da? Kupujete nešto. Ima neko da im prodaju 30 dinara kupim vodu. Alo, kupit ćemo vodu samo zbog LG, ono će nek siđe za 5 minuta. Ne, da, nek siđe za 7 minuta. Imam ja pare. Da, ne, sve. Evo, sam bug. Hoćeš za skin da ti uradim? Evo ti uzmi. Možeš igraš na mom. Ajde, može. Ajde. Ja ću nam ti ovo kada. Ovo je malo. Ovo je baš tiško. Isto što je džavno. Čekaj, koliko minuta prošlo? Klipa? Ako prošlo 2 sata odmah idem. Koliko je prošlo? 4 minuta. Više ne samo 15 minuta, zašto će da mi banaju. Treba im u stvari moj broj telefona, onda ja neću da stavim broj telefona, zašto su mi skidili 700 dinara mesec. Skoro. Ne smije da im bude klip duže od 15 minuta. Ma pre 4 minuta prošlo. Ljudi, moj drugar.
19. Vidite, neka se bug desi. Nije bug. Juj. Onda nešto onda da To što se tiče klipa i